Ne stajemo su, ti teče dobro. To je svalim za to, da se ti ogreješ malo. Budite malo milo. Kaj s nama te ali kaj djela? Dobri uve, Dragiće tebe. Na Dragiće. Je gledao ovo? Evropsko kje bilo. Nema Tisla ni već. Ni već pomijenilo, neće još. Na to sam. Ejte tam koš zabijte. No ja. Skoro je zadno. Trebo najbliže skoro išljamo za tjetko. Skoro je mola. Mola dvijem koške. To je zelo da je prinesko za nas bijak. No, ali spad. Ja, mu mule zadrž, da mu šli, da mu mide na vatejalo do večer. Se zdaj vas zajebavamo, da mi dva to zadnji vas, zdaj mora ako, ne? O, lega, lega. Gre. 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 Tako lomri, što je nekaj. Andreja, kupi si kameru. Da ne bo to na kakšnom YouTube-u. Sodelavci ne bi varjeli, veste, da je najjedno kompisa.